Mi nismo imali tokom izbora prigovore koje bi uticali na regularnost izbora. U toku je žalbeni rok gde očekujemo, već imamo dva prigovora i očekujemo do večeras možda još neko loži prigovor pa da donesemo odluku o konačnom utvrđivanju rezultata glasanja na ovim izborima. Od 45.855 glasača glasalo je 7.879 ili 17,18% na 65 biračka mesta. Na 11 je bilo po dve izborne liste. Na tim izbornim listima 9 liste su dobile pod rednim brojem 1, a 2 su dobile pod rednim brojem 2. Praktično su pobedile na ovim izborima. Ali konačne rezultate večeras, zakazana je sednica izborne komisije i donećemo odluku o utvrđivanju konačnih izbora. I objavit ćemo na sajtu grada i u službenom listu grada Niša.